Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli na kanal Naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i kao svakog radnog dana od 10 časova spremna sam da budem vaš domaćin. Ja se nadam dobar domaćin sve do podneva. E, na samom početku, na moje veliko zadovoljstvo, ovu nedelju počinjemo pričom o izboru za ženu 21. veka. Tim povodom meni su se pridružili gospodin Željko Jevrić, direktor ove manifestacije, i Kristina Madić, PR ove manifestacije. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Kako ste? Evo nije loše. Željko, kako si? Super. Dobro. Sa lepim ženama uvek lepo. Željko je da je najbolje. Da, je njemu najbolje, ovako opušteno. Da, evo ja sam rekla, ili možda nisam rekla, treba reći, 30.11.2018. godina, tako u hotelu Crown Plaza u Beogradu, održava se ta svečana dodela nagrade, je li tako, za najženu 21. veka? Tako je, Tamara. Najžena je od prošle godine i najmuškarac 21. veka. Znači, moramo to da naglasimo zbog gospode, takođe. Da se gospoda ne naljute, da posle ne bi bilo kako samo žene. Šalim se, naravno, 30. novembar, Hotel Crown Plaza. Biće to jedno lepo, fenomenalno, glamurozno veče, kako smo navikli svake godine da bude na ovoj manifestaciji i na ovoj dodeli, tako da očekujemo da će to biti, naravno i vas očekujemo. Dolazimo, naravno. Naravno. Biće to jako interesantno. Neku priču, izvini Tamara što ti sad upadam ovako u čitavu tu priču, to je nekih, ja moram samo da naglasim i vašim gledalcima da znaju da je manifestacija Najžena 21. veka nešto što postoji već dugi niz godina. Prva manifestacija koja je održana bila je 2002. Tako je, da ne kažem davne, sad ću da počnem da kažem davne 2002. godine. I nekako je, u suštini, te 2002. godine je i ponikla ta ideja koja je jednostavno prešla u delo putem manifestacije, da se to tako izrazim. I nekako je bila jako, jako interesantna, okupila je dosta ljudi iz javnog i kulturnog života, čitave naše zemlje, i bilo je dosta žena koje su bile zainteresovane da eto dođu i da se pojave prvi put. Znate kako? Kada se prvi put pojavite sa nekom manifestacijom, ljudi nekako malo budu i skeptični da vide kako će sve to proći prve godine, pa tek onda da vidimo da li će, dakle, dajte neka prođe prva godina, pa onda da vidimo posle kako sve to ide. Da se led probije. Da se led probije, baš tako. Tako da, evo, i Željko isto to zna, to je bilo te davne 2002. godine, ali nakon toga, rekli smo, ajde napravit ćemo neku manju pauzu, da, što kaže, još malo ispijemo puls, onda 2007. je bila još glamuroznija, da kažem. Još glamuroznije, onda smo definitivno odlučili da od tada pravimo svake godine ovu lepu manifestaciju. Od prošle godine i najmuškarac 21. veka. A toliko ima uspešnih žena. Sad ćemo pogledati gospodina Željka. Ajmo da pogledamo gospodina Željka. Već govorimo najmuškarcima. Toliko ima uspešnih žena da svake godine ima taj broj, se popuni vrlo lako. Čak bude i konkurencija u tim oblastima da treba pronaći baš pravu u toj svojoj oblasti da bude najbolja. Koliko se Najžena promenila od 2002. do 2018. godine? Te glavne karakteristike, jesu li ostale iste ili... Po u suštini samo ih ima sve više i više uspešnih žena. I to je naravno pozitivno. Inače, ja sam uvek tu sa ženama i podržavam njihov biznis i na svakoj konferenciji sam kao podrška ženama da budu uspešne u biznisu, i onda red je i da ih obeležimo na taj način, da im damo i po neku nagradu, i sad evo i mi ćemo biti tu kao najmuškarci, neki, mislim, naravno, i tako to. Da, bit će tu dosta. Ja uvijek volim da kažem da agencija na kraju Ali Nivo u suštini nagradi te dame sa priznanjem. Znači, one su već dokazale, ne treba, znači, ova nagrada je u suštini samo, da kažem, jedna jagodica onako na tortu, na taj šlag na tortu, gde jednostavno te dame su počašćene takvom, pa moram da kažem, i divljenja vrednom jednom titulom, ipak kad vas neko kaže, e, vi ste najžena 21. veka ili najmuškarac 21. veka, to već daje neko poštovanje i ima neki smisao. U suštini, agencija šta uradi? Ona nagradi u suštini te večeri. A sve te dame koje su poštovane u društvu, koje su uspešne u svom poslu,
Pa u suštini biraju se sami kandidati, između ostalog, ja moram da napomenem, da se zna i za vaše gledaoce, upravo taj način biranja najžene, odnosno prošle godine i najmuškarca, nema nikakvih problema što se tiče toga da sumnjamo u neku regularnost, da li je to sve ok ili ne, jer samo glasanje ide putem društvenih mreža, odnosno putem anketnog listića koji postoji na sajtu, na našem sajtu, a koji naravno može i da se nađe, imate i na društvenim socijalnim mrežama, gde vi jednostavno, tu se sve šeruje i šalje, preko Facebooka, Twittera, Instagrama, Google Plusa, sve bukvalno te mreže. Tako da se to jednostavno širi. Ja moram da napomenem da mi to krenemo da radimo bukvalno možda nekih mjesec dana nakon prethodnih nagrada, što znači da mi bukvalno čitavu godinu u stvari radimo. Tako od je. Od februara. Priprema za tako je. Konačno nisu kraj januara, februar mjesec, tako da bi evo imali tu nagradu u novembru mjesecu. Eto sad krajem novembra. Dobro, je postoji jedna glavna nagrada za najženu ili je više tih najžena 21. vijeka? Pa ima više. I muškarca da zaboravimo. Iz više oblasti, naravno. Dobro. Tako da tu je lepota, medicina, poslovne žene iz ekonomije, biznis, sport, tako politika, da, mediji, bukvalno u preko 20 kategorija. Tako da svaka, čini se nekima da je to lako doći, dok se ne sretnu više poslova tih pravih žena koje su se dokazale u svom poslu i onda jednostavno to glasanje, tu pravu ženu koja je stvarno te godine najviše doprinela u našim životima, onda to glasanje tu ženu izbaci na površinu, da je ona ta koja je najbolja te godine, koja je najviše uspjela i tako. Priznanje ženama znači, čini mi se, a i muškarcima isto. Pa kako da ipak, ne? Kada dobijete nešto crno na belo... Kako da ne? Ali nekim damama ja pretpostavljam da znači i taj vetar u leđa. Evo ja znam, ali ja sam 2016. Dobitnica nagrade najžena 21. veka i moram da vam priznam da mi je to u suštini ne samo bilo vetar u leđa, već i daje vam neku drugu priču, da morate da se dokažete. I da morate u suštini da dokažete tu nagradu, kako god. Da opravdate, da. Da je opravdate. U svakom slučaju, vas je neko zapazio u tom periodu, znači, prethodnih godina, da ste vi bili uspešni, da ste jednostavno da radite dobro vaš posao i sve to. Ali vi baš zbog toga što su vas ljudi i predložili i rekli da trebate da primite nagradu, vi sad osjećate neku odgovornost da to trebate možda čak i više, što ja kažem, u petu brzinu da ubacimo i da to opravdamo. Tako da nosi to sve neku odgovornost, ali prija. Tamara, iskreno da ti kažem. Dobro, verujem. Što se promenilo od trenutka kad ste dobili priznanje? Pa evo, što se tiče samog fokusa, novog fokus radija, moram da kažem, i fokus portala, da, promenilo se kada sam, tačnije 2016. kad smo dobili, u stvari ja kažem, moj tim i Fokus radio i Fokus portal, kad smo dobili nagradu, jer ja nikako ne vezujem nagradu za sebe, nego vezujem i za ljude koji su tu. Tako je. Već naredne godine, da kažem, mi smo napravili taj portal, krenuo je novi portal, krenuo je novi Fokus radio, krenulo je potpuno nešto novo, kao što sam i najavila na dodeli, znači da će krenuti potpuno nova priča, da će nešto potpuno nova programska šema i sve ostalo, i to se desilo nakon nekoliko meseci. Tako da sam uspela, Tamara, da opravdam. Svaka čast. Idemo dalje. Svaka čast. Nikad ne treba da se stane. Gospodine Jevriću, koliko je fizički izgled zapravo važan u čitavoj ovoj priči? Nekako ja iskreno najženu zamišljam da je usput, evo, ovako i lepa, osim što je uspešna i pametna. Hvala ti, Tamara. Pa je, stvarno. Pa važno je nama, muškarcima, da vidimo lepu ženu. Ali u suštini najbitnije je njen poslovni uspeh, u svemu tome se najviše to gleda. A naravno, ako je još lepa, to je još plus i onda zadovoljstvo je potpuno. Da, nekako ide to jedno s drugim, uspešna i plus lepa žena. Da, ide jedno s drugim. To je onda dobita kombinacija. To slažem se. Inače, naše delovanje tu na regionalno, praktično iz cele Evrope, dole do Grčke,
imamo sa svih strana. Prošle godine je bilo iz Italije, naravno iz svih ovih naših bivših republika, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Bosne. Jesu li to uslovno rečeno naše žene ili Italijanke, Grkinje? Ne, ne, bez obzira. Znači, ne budu naše žene, budu i žene koje su, nema pravila nikakve. Dobro. Ako su ne dobre, znači u svom poslu, uspešne i cenjene, nikakvih problema nema što se toga tiče. I sama smisla svega toga je koliko to već traje sama manifestacija i svake godine se širi ta mreža, umrežavanje tih poslovnih žena. To daje još jednu višu notu svemu tome, gde naravno širi se biznis, već se upoznaju na tim događajima, onda je tu naravno poverenje i onda se vrlo lako ide u biznis bez neke predrasude da li je to dobro ili nije. Kad se već vi ste već ocenili da je dobro, jel da? Pa kad se već upoznaju na tim manifestacijama i to je već sve ono praktično već provereno i onda lako im je da uđu međusobno u neki biznis i tako to. A to je vrlo bitna stvar i ne samo za njihov biznis, da kažemo, nego i za samu dobrobit društva uopšte u ostalom cele zemlji, jer kada se udruže dve dobre kompanije, a onda se naravno otvaraju nova radna mesta, nove mogućnosti i sve ostalo. Tako da uvek volimo da kažemo da je to umrežavanje tih žena, a od prošle godine i muškaraca bit će sada, to će još se naravno desiti i dešavati. Uvek volimo da kažemo da je to umrežavanje u suštini najbitnija stvar. Nekako taj poslovni poduhvat i sve te stvari koje se nakon toga dese, tu su stvari, tu gledate rezultate. Kada žene nakon te manifestacije krenu da rade i krenu da rade u poslovnim poduhvatima, u svojim poslovnim firmama i uopšte u svemu tome. Tako da mi to kasnije u stvari vidimo rezultate. I što je najbitnije, ja eto moram da kažem da sam ja napravila baš te večeri, evo kada sam bila dobitnica, nakon toga nekoliko kontakta upravo sa tim damama, gde smo sad postale i prijateljice, moram da kažem, ne samo poslovni partneri. Širi se taj pozitivni duh, jednostavno. Tako je, ta energija pozitivna. Države idu na raznorazne konferencije u Italiju, Hrvatsku, Sloveniju, Crnogoru, Makedoniju i onda naravno one dolaze kod nas više puta u toku godine, pošto znam, pratim ih, tako da se to širi, taj pozitivni duh i jednostavno napreduju u svom poslovanju kroz najžene. A žene su po prirodi onako borbene, dok je muškarcima možda u prirodi da se nekako, da su već rođeni sa tim stavom za posao i biznis. Sada jesu li se žene možda kako godine prolaze malo probudile po tom pitanju, pa su sada jesu li rame uz rame s muškarcima? Pa mi pokušavamo polako, ali to će kasnije Željko da kaže nekako sa te tačke gledišta sa muške strane. Ali Tamara, moram da ti priznam da stvarno ja moram da pohvalim dame. Jako se bore. Koliko god da je teška situacija i same žene kao i preduzetnice i u tom poslu, treba im dosta, da kažem, mišića i ja kažem da se zakucaju rukavi, što se kaže, da bi uspeli da jednostavno dođu do to neko mesto, uvek postoji problem. Ja moram da kažem i da naglasim da uvek postoji problem. Zašto? Zato što nekako u različitim kategorijama. Naprimjer, imali smo damu pre dve godine koja je za arhitekturu, naša Melanija, koja je za arhitekturu, za građevinarstvo, da jednostavno zamislite vi jednu damu među muškarcima, gde je jednostavno biznis potpuno namenjen i preodređen muškom rodu. I ona se tu bori koliko god može. Znači, to je poenta u stvari priče gde mi jednostavno ovim nagradama pokušavamo da ženama bukvalno damo vetar u leđa da mogu da budu uspešne, da mogu da budu poštovane i da jednostavno nemaju prepreku. Ne može. Ili postoji nešto da ne može ta dama da prođe negde ili bilo kako. Ne, sve može. Ja uvek idem sa tom logikom. Šta vi kažete, Željko? Pa ja mislim da žene nisu tu ni malo slabiji pol u biznisu. Posebno kad je žena uspešna i još uz to lepa, svakom muškarcu prija da posluje sa tom ženom i vrlo rado je primi kad treba negde, tako da
to uopšte nije minus, nego samo plus. Znate sad za onu predrasudu, muškarci se plaše uspešnih žena, je li to istina? Da, to možda je ono. Ali on kaže ne, vi kažete da. Ne, ja kažem možda neki slabi muškarci. Tako je. A vi sa takvima ne sarađujete. Tako je. Pa ja nekako upravo si, Tamara, jer uglavnom se muškarci imaju, ne govorim za sve, ali neki procenat muškaraca kaže, jao, kao ona je puna energije, uspešna žena, kako ću da je pratim? Poješće me. Poješće me, baš tako. Ima toga i među ženama. Na odbrani. Ima, da, odbrani. Ovo je Tamara, debata. Tako je, debata. Toliko želimo debatu sa političarima, ali evo ova druge strana nikako da dođe, tome ćemo u drugom delu emisije. Da, ali ovaj... Ovo je malo lepši deo. E sad kad sam pomenula političara i nekako igram slučaja, viđam ih svakodnevno u ovoj emisiji, je li ima neka žena koja se bavi politikom, da je najžena ili još uvek ne? Pa ima kandidata, ali sad za ovu godinu nećemo još otkrivati, nije definitivno rešeno baš ono ko će poneti titulu u svojoj oblasti kao najžena i onda, ali bit će sigurno sad ove godine i iz politike, naravno i iz kulture, iz sveta muzike, sveta... Da, mediji, sporta, sporta, zdravstvo, biznis, ekonomija, privreda, tako da... Biće tu interesantno. Lepo i fino videti sve njih, sve te uspešne žene na jednom mjestu. Kako će se one predstaviti? Ja sada pretpostavljam da imate već program unapred, ako se spremate od februara, sad već to treba da bude gotovo. To je, pa evo ovako privodimo kraju, polako, što se kaže, jer oni se predstavljaju, oni imaju svojih nekoliko minuta. Znači, kao prvobitno, voditelji najave, to je takozvana košuljica, sama znaš, Tamara, ovo o čemu pričam, znači, one šalju nam njihov materijal, znači, to je video zapisač, tačnije, koji je u nekoliko minuta, potom, nakon toga, ona izlazi na scenu gde i ona ima svojih nekoliko minuta da predstavi sebe, jer, znate kako, mi sve možemo to da kažemo, ali drugačije kada sama dama predstavi i muškarac, moram da kažem, sve su nekako najžena, i onda uvijek zaboravim na muškarca. Polako se navikavam od prošle godine, tako da ja pretpostavljam da će svaka dama biti potpuno zadovoljna sa tim predstavljanjem, što će i medijski biti pokriveno i zahvaljujemo se i vaše televizije, naravno, što ćete tu biti i pored nas. Znate šta, gde su lepe žene, tu i naša televizija, ja to moram da kažem. Znači, kažem, vaša, naša, i onda to je naša. Kad god kažete naša, nećete pogrešiti. Tako je, tako je, baš tako. Tako da će svako od njih imati dovoljno vremena da se predstavi i sama, a i voditelji će predstaviti pre toga, naravno. Tako da, još uvek ovako završamo, privodimo u kraju što se dama tiče i gospodina, da nam sve to dostave i sve ćemo to imati mi spremno. Tako da 30. novembra na toj glamuroznoj večeri u Crown Plaza, pa sam hotel Crown Plaza već govorimo o glamuroznosti, tako da ćete biti sigurno zadovoljni, a i naši, odnosno vaši gledalci, će vidjeti to i u nekim snimcima pretpostavljam, tako da će sigurno prisustvovati oni koji neće biti tu te večeri, imaće prilike da pogledaju. Jel postoje neka Facebook stranica, Instagram ste pomenuli, Twitter, gde sada već oni koji je ova priča zainteresovala mogu da... Ima naravno stranica Najžena 21. veka, ima portal Fokus... Fokus portal, tako je. Fokus portal, oni vode... Tako da ima nas, prisutni smo na svim društvenim mrežama, znači najžena 21. veka, svuda, Instagram, Twitter, Google Plus, svuda, znači mogu da se ljudi i dalje informišu i da prate to šta se sve dešava, tako da putem društvenih mreža najbolje Bog je podario. Da predlože slobodno neku, za koga misle, da, naravno. Sad obično kažu, onako kada govorimo o ženama koje su uspešne, svi kažu najuspešnija žena je žena majka. Da, i da. Hajde malo da se dotaknemo od toga. Mi pričamo o biznisu, biznis, uspešna, posao i tako dalje. Znaš kako, Tamara, baš sam to pričala u nekim od prethodnih emisija. Baš je to bila priča kao, ako je majka, ona je uspešna. Samim tim je uspešna, da. Samim tim je uspešna. Naravno, to je sve plus. Ali ta žena, kada me neko pita ko je najžena 21. veka, ja mislim da najžena 21. veka treba da bude voljena.
Kada to kažem, Tamara, to mislim i na komšiluk i na prijatelje. I kada odete do pijace, do pekare, do prodavnice, tačno, da vas ljudi vole, da imate tu harizmu pozitivnu, da je širite oko sebe, da ne možete, ne budete ovaj, evo jedna od naših koleginica na drugoj televiziji mi je pitala, pa kao nekako te najžene se smatraju da su da su onako stroge, okrutne, da, tvrde. Da. Kao, jel to istina da je to? Mm-hmm. Jel to istina da je to? Mm-hmm. Pa mi pokušavamo da razbijemo te predrasude, da to nije tako. To što sam rekla malo pre, vraćamo se na priču da je samo majka. Ne, mi smo imali damu koja je sa svojih 20 godina, 2015. godine, ponela titulu najžene 21. veka. Tako da to uopšte ne mora da znači da to mora da stoje. Ali ja opet govorim, znači, vaš gledalci da me ovi pogrešno ne shvate, ali ja volim da kažem da je najžena ona koja širi pozitivnu energiju, koja je dobra i u svom poslu, i kod svojih ukućana, mm-hmm, i kod svojih rođaka, i u svom okruženju. Znači, to je po meni najžena 21. veka. Ja igram slučaj, poznajem jednu ženu koja ima 11 dece iz Kraljeva, i žena koja ima svoj časopis, znači i u biznisu je naravno prisutna, tako da nije ono samo majka, nego eto mora da tu decu i pomoći. Nego je majka puta 11. Što kažu, mora tu decu da izvede na put, da i školu je tako, i ona sasvim dobro pliva u svetu, poslovnom svetu, i tako da sve pohvale za Maju i njeno 11 dece. Da, ćete mi Majin broj, zvaću je rado u emisiju, ali eto, da, 11 dece s jedne strane, sa druge strane uspeh u poslu, dakle sve se može, sad malo nekako tražimo izgovore, naročito... Naravno. Da ne kažemo ove mlađe, onda znači naravno mi mlađe. Tako da ove što imaju po jedno, dvoje, troje djece, nek ne kukaju. Kad su čule ovo sa 11, moraju onda da nema više vađenja. Jedan fudbalski tim, Željko, jedan fudbalski tim. Bez rezervnih igrača, ali dobro. Pa da, uvek ide ta priča kao jao kako ću, pa i sa tim jednim detetom to je već frka. Pa kako ću da ga kako ću da ga spremim, pa za školu, pa treba da trčim na posao. Ja se sećam moje mame koja je bukvalno nas dve odgajala, išla je i znači na posao, i nas dve odgajala, i bila u kući, i nije imala ni spremačice, ni pomoćnice, ni tako dalje, kućan, sve uspela sama. Sve je to dobra organizacija tamo. Tako da, sve je to dobra organizacija, i ja samo ženama uvek volim da kažem da ako se dobro organizujete, sve ćete moći, sve ćete uspjeti, bez ikakvih problema. Tako je, sada cilj ove manifestacije je povezivanje ljudi iz matice regiona, dijaspore i predstavljanje uspješnih ljudi u svijetu. Jel možemo da napravimo negde paralelu između žena koje žive na ovim prostorima i žena koje žive recimo na prostorima Hrvatske, Bosne, Crne Gore? Ima li razlike u tom? Kao i normalno ono što ima... Isto pitanje za muškarce. Potpuno je to isto. Nema veze da li je žena poslovna ili je samo lepa žena. Naravno da ima razlike malo kad se krene od Grčke dole, Makedonije, pa se stigne gore do centra Evrope, naravno da u mentalitetu itd. ima malo razlike, ali na kraju što se tiče poslovanja, onda to sve se svodi na cifre, neka završni račun godišnji i tako što se tiče poslovanja. A ovako, naravno, sve su one tu i ta različitost je lepa, ovako da, kad imamo puno tako različitih žena iz više tako država, onda to već je manifestacija mnogo lepša. Da, jer u tom mentalitetu, tačnije, ja sad govorim i za dame i za muškarce, naravno, osjeti se taj mentalitet. Znači, kada neko dođe iz južnih krajeva, kada neko iz severnih, tako dalje, ali opet što kaže Željko, na kraju je bitan taj završni račun, što ja kažem, i koliko posluje. Ali uspešnosti, tako je. Ali uopšte ovako, tu nema neke preterane i velike razlike. Znate kako, vi te večeri možete da osjetite tu energiju raznih žena, kako ja to kažem, i kako je to lepo u suštini, ta pozitivna energija, kada se sve to lepo sklopi. I kada one samim tim, što je vrlo bitno da naglasimo, da te večeri dame i muškarci, naravno, će moći da
potpuno, ja kažem potpuno, bez nekih dodatnih troškova, prezentuju svoje proizvode, što je vrlo bitno. Da. Znači, to je isto vrlo bitno. Znate kako, ljudi nekako kada dođu, pokušavaju da pokriju sve, pa i marketinški neki svoj deo. Tako da samim tim mogu da predstave i proizvode, mogu da predstave i ono čime se bave. Svoju firmu. Tako je. Tako je. Ili to je neka vrsta marketinga, vrlo dobro znamo koliko je taj marketing skup, ali samim tim, kada smo tu te večeri, one za tih 4 sata, pa je tako, Željko, otprilike, da, 4 i po sata, otprilike, to traje sve. To ide jedno s drugim. Tako je, to je sve povezano, ide jedno s drugim. Tako da tu ima dosta dobrih stvari vezano oko ove manifestacije. Nije samo, eto, ta nagrada. Nagrada je samo vrhunac. Dokaz toga da je koliko je ta žena ili muškarac, koliko su uspešni, ali tu, naravno, predstave se u najboljem svetlu sve što su radili tih prethodnih godina i onda među toliko uspešnih firmi, naravno da je svakom ono čast da se pojavi tu sa svojom firmom, da se predstavi i to naravno nadalje posle deluje pozitivno na poslovanje i tako. Ko pravi taj uži krug? Ko kaže, evo, od ovih žena birat ćemo najviše? Same dame, između ostalog, sve te koje su kandidovane. Dobro, znači, to koji ide je kandidovao, to pitam. Pa može bilo ko, preko društvenih mreža. Aha, ja sada se tu i predložim nekoga. Slobodno. Dobro. Znači, slobodno, Tamara, sedneš na anketnom listiću. Da. Tako je, Željko, znači putem anketnog listića. Žene koje su već bile, pa onda iz, recimo, eto, primjer radi Italije, Hrvatske, Slovenije, bilo koje zemlje. Onda one imaju te svoje neke koleginice ili smatraju da ta neka može da bude kao ona, već je uspešna i tako, i onda predlože jedna drugu i tako. To je već još jedno plus kad žena predloži ženu. Žena predloži žena. Onda znate kako sati. Kako da? Onda je ta žena i tekako, da, i tekako uspešna. Tako je. Ako ćemo da pogledamo zajedno promo, pa ćemo da nastavimo dalje. Malo da zagolicamo maštu svim onima koji nas prati. Kako da ne. Žena koja je najvoljenija u svojoj porodici, ona koja je najuspešnija u svom poslu, ona je i najpoštovanija od svog okruženja. Ona je najžena 21. veka. Pozivamo vas sve da ove godine pronađemo te najžene. 30. novembra u hotelu Crown Plaza u organizaciji agencije Airli Nivo. Ove godine dame biraju i najmuškarce. Za prijave posetite sajt najžena.in.rs. Evo nas. Eto, opet. Tu smo. Malo da se zagrsemo. Već se dopada sve ovo. da, kako da ne. Dobre sve žene ste stavili kao... Kao masku. Što kaže on. Da, pa dobro. Pa u suštini, to su sve te žene koje su opravdale svoj posao. Znači, ja opet se ponavljam, ali moram da kažem, znači, sama nagrada je u suštini samo nagrada tim damama. Priznanje. Znači, bukvalno tako. One su već opravdale svoju branšu, da kažem, svoje, na svojim poljima. Jako su uspešne, znači mi eto samo smo tu da ih nagradimo. Da. Šta bi kažete, Željko? Pa baš tako, svaka je uspešna u tom, u svojoj oblasti, onda to dođe ta nagrada kao kruna, da ona bude zadovoljna, da vidi da to neko prati, da to neko ceni, to neko njeno poslovanje i da ta nagrada dođe baš onako kao kruna poslovanja. Da, pomenuli ste da je najžena, ako se ne varam, bila žena koja je imala 20 godina, tako je. Jel postoji neko ograničenje po pitanju godina, da li najžena može da ima 60? Može da ima i 70 ako je uspešna. Dobro. Nema nikakvih problema, nemamo mi ono, što kaže, od 7 do 77. Nema ograničenja, to je bitna stavka da je žena uspešna. Znači, može... Poput naših sportiskinja, kao Ivana Španović, primjera radi, ona je mlada, a uspešna. Uspešna, tako je. I onda ne treba čekati, primjera radi, 10 godina da mi primetimo. Da bismo joj primetili, da joj damo priznanje, upravo tako. Možda za biznis malo treba više vremena, pa ne bude baš ono u biznisu žena sa 21-22 godine je toliko poznata i uspešna, ali sve zavisi iz koje oblasti dolazi. Kada kažemo pojam uspešne žene, podrazumevaju se žene koje za sebe imaju neke rezultate. Vi ste rekli u jednom trenutku, važan je taj završni račun. Da li se misli isključivo na žene koje za sebe već imaju neko priznanje? To je žena koja je direktor
neke firme samim tim, je li tako? Čime je postavljeno to mesto, znači da je uspešna, da se već na neki način izgradila. Pa, znate kako ja, to je ono što sam i malo pre rekla kada se bira, ko je to uspešna žena? Eto, Maja iz Kraljeva, znači 11 dece, ima svoj časopis. Ona nije direktor na nekom jakom mestu, rukovodećem i tako dalje, ali ona je uspešna u tome. Znači, ne gledamo, malo pre Željko rekao, uspešnosti firme kojima se one bave i tako dalje. To je u toj nekoj privredi, da kažem, i u tom biznesu. Međutim, ne trebamo da svrstavamo žene zato što ova ima dobar, da kažem, balans i svoje firme i tako dalje, da je to bitno. Ne. Znači, žena može da bude, i uvek kažem, poštovana, voljena u društvu, u svom, šta je ona ponudila, šta je dala, zašto je taj neko i uopšte angažovao. Znači, to je bitna stvar ove manifestacije. I samim tim dajemo primjer za druge dame, da se slobodno, znači, ako je neko u svom poslu, da li je pomogao nekome, da li se izdvojio po nečemu, po humanosti ili po bilo čemu, i sa te strane, zašto da ne bude kandidat i zašto da ne dobije ovu nagradu? Ne može neko sam sebe da prijavi? Žena sedi, kaže, ja mislim, ja treba da budem najžešća. Mi smo imali ovo suštini može, ali ipak mora da ima iza sebe nešto. Pokriće za to. Pokriće za to. Ja bih joj dala nagradu samo zbog samouverenosti. I neku podršku. Podršku ako ništa drugo, da. Neku podršku, ok, može da predloži samo sebe, ali mora ipak da ima posle podršku ili kolega ili jednostavno... Tako je. Ja sam im da je anketni list kruži. E, to je poenta. Znači, ako kada neko vidi, kaže, e, hoćemo nju da. I onda to ide i kruži društvenim mrežama i samim tim, ako baš ništa niste ostavili za sebe, znači ljudi neće potpuno znati i glasati za vas, odnosno dati prijave. To je pa, to. Pa, isto kao recimo kad se ode kod lekara. Jednostavno, svi oni rade tamo, ima 5 ordinacija, ali ispred jedne je najveća gužva. Jeste, tačno. I onda to se iskvalifikuje tako, jednostavno, narod sam odredi ko je taj neko, čuje se, zna se ipak ko to najbolje radi, to je neko merilo. Ali čini mi se da se uspešnost tih žena može odraziti upravo i u tom glasanju. Neko je uspešan u organizaciji, organizuje dobro svoje glasače, krene sa tim šerovanjem i tako dalje i pobedi. Da, ima i toga. Pa, u svakom slučaju, i to je legitimno. Legitimno, naravno. Legitimno, poštujemo. I tu ipak i tu treba angažovanje. Tačno, tačno. I sposobnost, znači nije to samo zamisli i to se desi. Tako je. Jednostavno i tu treba sve da se organizuje, da se odradi i znači to je za svako poštovanje, čak i to. Da, jel možete vi ovako, jeste pratite rezultate, pretpostavljam kako se menja iz dana u dan, ili se već istakao neko? Pa, već su se istakle pojedine, naravno, to je sve za to veče. Da, pred kraj sam. Pred kraj sam. Tako da ćemo to otkriti 30. novembra. Dobro, nećemo ništa za sada da se desi, nekada potpuni preokret, ili da ste tipovali, da tako kažem, na nekoga kažete, evo, ova žena stvarno ima sve predispozicije, a bude izabrao neko. Pa, Tamara, desi se, na primjer, 15 dana pred. Da, desi se, na primjer, 10-15 dana pred, ali vi morate da poštujete to. Znači, to je ono što ja govorim u legitimnost glasova, nema nikakve sumnje. Jer vi morate neki, otprilike nekih, desi se i 2 nedelje pred izbor da dođe do promene. Da dođe do promene, jer žene su glasale za tu damu, vi morate da ispoštujete njihove glasove. Dešava se da su neke toliko samouverene i da žele tu nagradu da zovu puno puta, da jednostavno one žele, to vidi se, ali sve zavisi kako im je konkurencija u toj oblasti. Naravno. E sad one međusobno znaju ili ne znaju ko je sve u toj oblasti kandidovan i onda ne može da zna baš koliko je problem, koliko je teško da dođe na to mesto broj 1. A u toj oblasti jedno i samo jedna može da dobije nagradu. Ne može sad njih 3 i tako to. Tako da nije to baš tako jednostavno kako izgleda. Pošto kad se tu sretne više uspješnih žena iz jedne iste oblasti, onda tu su nijanse da to baš ta jedna bude na vrhu. Da, nema sujete među ženama. Pa, ajde iskreno, Kristina. Iskreno, Tamara. Htjela je da izbjegne od Tamara. A evo, ja ću onako diplomatski ko političari. Da, šalim se. Ima. Pa ima. Ima, moram da ti kažem. To je sasvim, ali ljudski je, to je normalno. Znaš, ono kao, to je sad...
Ja, na primer, nisam takva osoba. Ja volim da kandidujem osobe iz, koje su iz moje konkurentske firme. U suštini, tako se desilo i prošle godine. I meni je bila velika čast da je ta dama dobila u medijima. A gde su me ljudi posle toga, nakon toga pitali, pa šta se s tobom dešava, pa to je tvoja konkurentska kuća. Ja kažem, ako meni ne smeta uopšte. Znači, ako je to stvarno zaslužena, ako je ta dama stvarno zaslužila da dobije tu nagradu, ne mogu ja da kažem, zato što je ona iz moje konkurentske kuće, da kažem, e, nisam, joj, nisam za to, ili pokušat ću nekako da ona ne ode, ili tako dalje. Ne, toga nema ovde. Znači, i ja sam takva osoba, lično ja pretpostavljam i Željku u svom poslu takođe. Ako je neko dobro, u suštini, to treba da vam bude jedna lepa priča za vas. Ako je neko uspešan, pa učite od njega. Jer čovjek se uči dok je živ. Znači, nema toga da ja sam sad najpametniji, ja ću se to odraditi. Znači, sujeta postoji, to ima, ali mi pokušavamo kroz ovu manifestaciju da je potpuno... Suzbijemo. Potpuno, da to ne postoji među našim damama. I na kraju, što se kaže, ono, kada prime tu nagradu, pa ako se desi da jedna ne bude te godine, da bude naredne godine, da ponovo se umrežavaju te žene. Mi smo imali primjer žena gde su se umrežavale i radile poslovne poduhvate i, na primjer, prije dve godine, a naprave kontakt da to bude ove godine. Primjera radi. Tako da pokušavamo da tu sujetu smestimo na minimum. Ponekad kažemo da, eto, bila je velika gužva i... Da, izvinjavamo se. Morat će da... Sačeka naredne godine. Naredne godine je ona to prime onako s osmehom. Sad, šta vam baš misle kroz taj osmeh? Da, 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 da. A kakva je situacija za muškarcima, da ne bude evo samo žene sujetne? I muškarci su onako, ja mislim, malo drugačiji, je li tako, Željko? S muškarcima smo počeli to od prošle godine i to samo malo onako u najavi, tek od ove godine malo ozbiljnije. Tako da nemamo još nekog iskustva baš tu. Kako su? Mada to je isto, čovjek je čovjek, sad da li muškarac ili žena, ima tu i sujete i... Uvijek sam da se, pa kako on ili kako ona, a ja ne. Da, da, ima i toga. Tako da to stoji. To uvijek stoji. Toga uvijek ima, ali mi pokušavamo da potpuno to svedemo na minimum. Koliko je teško organizovati jednu ovakvu manifestaciju? Pretpostavljam da je tu sada za sve one koji će biti 30. Uživat će u programu 4,5 sata, tako rekli ste. Sigurno. Da program traje, dođu, sednu, uživaju i to je to. Šta se nalazi iza svega toga? To bi trebalo da pitamo našu Slađu. Slađana Obradović, koja u suštini je glavni organizator svega ovoga i dama bez koje ovo ne bi ni bilo, to moramo da priznamo. Ja dobila ona nagradu. Pa ona ne može sebe da, mislim, to ćemo mi onako iz tima kandidovati. Ja ću da je kandidu. Da dobije. Pa dovoljno vam je taj podatak da sve to krene, da se dešava negdje krajem januara, početkom februara, a završamo krajem novembra. Znači, potpuno, da, potpuno jedna priča. 20 godina trajanja manifestacije, pa ćemo onda da vidimo Slađi da taj minuli rad. Da dobije sliku i sat. Ali Željko, to će biti najveće iznenađenje, što ona neće ni znati, nego ćemo samo prozvati. Pa dobro, rekli ste na televiziji, pa sad. Pa dobro. Slađo, izvini. Nije to sigurno. Da. Zna ona da nije sigurno ništa dok se to ne desi. Tako je, tako je. Baš tako. Dobro. Eto, rekli smo gde ljudi mogu da se informiraju, što dakle putem svih društvenih mreža, to treba da ponovimo nekoliko puta. Tako je, znači Facebook, Najžena 21. veka, Facebook, Instagram, profil, Twitter, imamo Google+, bukvalno sve ove društvene mreže sa Najžena 21. veka. Sad problem je jedino još za to veče napraviti spisak gostiju. Dobro. Pošto onda kad se čuje Najžena, onda svi hoće da dođu tamo, i žene i muškarci. Tako je. I onda svi hoće da budu tu prisutni. Već mojih prijatelja puno je njih koji pitaju, zvaćeš mene i tako. Da, tu će nam biti najveći problem, ja mislim. Koliko će ljudi biti otprilike, koliko može da stane u sami? Pa ja mislim, Željko, ti to znaš oko tog dela, znači negdje oko 200 ljudi. Pa bit će preko 200. Preko 200 ljudi, da. Da. Sa samim zvanicama i to možda i čak i do 300 sve ukupno. Čak i do 300 ljudi, tako je da će biti to. Pa to je ono što sam ti rekla, to je glamuroznost i bit će tu... Predstavnici tih firmi, naravno, neće doći samo neko ko dobija nagradu, nego će doći uz tu osobu još neko iz tih firmi različitih i onda napravi se to broj čas posle.
Tako je. Sada mene zanima da razjasnimo možda za neke ljude kojima nije jasno kada kažemo izbor za najženu, pa sad da li te žene šetaju, da ih mi malo vidimo i kako izgledaju, kao na izboru za mis ili ne? Pa dobro, one šetaju od stola do bine. Dobro, dovoljno. Dovoljno. Od stola do bine. To malo da približimo ovako. Kako da ne, one šetaju, tačnije, mi ih predstavljamo prvobitno i da njihov, kao što sam i rekla, video. Video, tako je. Mali filmić, tako je, o njima, nekih par minuta, fotografije i samim tim kada se prozove ta žena da dođe, tu već kreće na toj pasareli, kako ja kažem, tako da ćete moći, ja znam, medije interesuje najviše to, pa kakva je to žena, da vidimo kako se ona kreće, šta radi i tako dalje. Tako da tu ćemo imati, znači, od stola do bine, dama je tamo, bit će i na bine, naravno, da sam i rekla malo prije, za ovaj predstavljanje, znači imaće i ona nekoliko svojih par minuta da će moći da predstavi i sebe, i svoju firmu, svoj proizvod, čime se bavi i tako dalje. Da svi ostali prisutni vide malo zašto je ona baš najžena u toj svojoj oblasti. To je naša dužnost da pokažemo to. Tako je, i kao što smo rekli, nakon toga će imati prilike da razmeni te kontakte i da razmeni uopšte informacije iz tih oblasti kojima se te žene bave. To je isto vrlo bitna stvar. Druženje jedno, onda te sve žene koje dođu, svi ti predstavnici firmi, ostanu 2 do 3 dana u Beogradu. Tako je. Tako da tu bude tih kontakata, ono što kažu, na marginama tih 2-3 dana. Znate kako kažu, kontakti su najvažniji, telefonski imenik je najvažniji. Upravo to. Ja uvek kažem taj kontakt kada vi okrenete ili u telefonu ili u svom imeniku, kada okrenete, kada vidite koliko ljudi imate, tu ste već bogati. Ja kažem, kontakti i informacije su nešto što hara sveta. To je definitivno. Znači, kad imate te dve stvari, vi ste već na vrhu. Tako je. Na šta ste do sada najponosniji, Željko, evo kad vratite film nekoliko godina ili 16 godina unazad? Pa lepo je kad sve te žene koje su već dobile nagradu, one su ponosne na taj deo svoje istorije i onda vrlo rado pozovu na sve te manifestacije kod njih kad se dešavaju na razne konferencije poslovnih žena. Inače, pratimo te sve konferencije tih poslovnih žena od Srbije i svih ostalih zemalja u okruženju. Dajemo podršku, naravno, tim poslovnim ženama, to umrežavanje i tako, to je neki onako... Da, i to vam je najlepše, onako, kada ih vidite, kada se one udruže poslovno i kada naprave neke lepe poduhvate i neke lepe stvari nakon toga. U suštini, to je čitava, to osjetite satisfakciju. Znači, kada ste napravili neko dobro delo, znači, ne samo za njih kao njih samih, nego kao što ste rekli na početku, samo društvo. Kada one kažu da su se upoznale baš na manifestaciji najžena, da su krenule poslovna saradnja kako treba, pozitivno, i ono, to je neka satisfakcija, znači da radimo nešto dobro. Jeste li se čuli sa ženom koja je pobedila 2002. godine? Sve su one, zato kažemo da će biti veliki broj prisutnih i to već. Ima puno žena tih koje su već dobile nagrade, žele da dođu opet i tako da zbog toga se napravi baš onako, eto, jedan veliki događaj od, eto, možda oko 300 zvanica, tako da to je to. Da, i mnogo lepih žena na jednom mestu, uspešnih žena, a i muškaraca, da ne zaboravimo. Bude to jedno lepo večer za pamćenje, Tamara, evo imaćeš priliku i ti da prisustuješ, da budeš tu, bit će nam drago. I meni zadovoljstvo. Željku više, naravno, za promil možda više. Šalim se, naravno. Tako da, vidjet ćeš, osjeti se ta neka pozitivna energija i ta atmosfera među tim damama i neverovatna energija, znači neverovatna, to je ono što smo pričale malo pre kad si mi rekla koliko je teško ženama da se izvuku, da nekako u odnosu na muškarce, da imaju taj podstrek i sve to ostalo, te večeri se to oseti potpuno. Ja se osjeti trema kod žena, kod uspešnih žena. Ja ne vidim tremu kod uspešnih žena, iskreno. Možda bude malčice, sad ću ti reći, to su te dame koje su, ako su, na primjer, direktori ili šefovi i tako dalje, pa nisu malo navikli na te medije, kamere i tako dalje. Jedino to. Inače, za tu neku komunikaciju vidite, nikako one komuniciraju. Ima uspešnih žena, da, što kaže,
Kristina nisu bile u medijima prisutne i onda tu malo možda nešto je tako. Nije lako baš obratiti se da te 300 ljudi gleda u jednom trenutku i staneš ispred mikrofona i onda kreneš da objašnjavaš. A dobro, ko nije navikao, stvarno ume da bude onako. Ali eto, probijamo led. Probijamo led. Ako ste uspešni u poslu i u životu i ako ste voljeni i voli vas običan narod, eto to tako kažem. Ja uvek tako volim da kažem. Ako imate podršku tog po znacima navoda običnog naroda, vi ste uspešni. Vi ste uspešni jer taj narod treba da vas shvati i to je ono što je bitno i što je najbitnije u smislu toga da jednostavno budete tu voljeni. Zato ja uvek volim da kažem nekako da to bude, imam jednu izreku koju kažem, devojka ili dama iz komšiluka, onako. Svi je poznaju, tu je svima na usluzi i sve to ostalo. Naravno, nakon toga ide i biznis i sve to, ali to mi je nekako prvo. Znate što me zanima? Da li su ostvarene žene, uspešne žene, najžene i emotivno ostvarene? Jel se tu pravi često razlika? Da, jer nekako se uvek kaže da ako si uspešna u poslu, možda nisi u ljubavi, na primjer. Da, jeste, kažu evo. Ali znaš našto, Tamara, eto opet pričamo o organizovanosti. Ako je žena uspešna da organizuje svoj posao, ma kako ne može da organizuje i emotivni svoj privatni život? Znači, pokušaj. Eto, sve zavisi od one druge polovine. Dobro, ima i onih koje zanima samo karijera i ništa više. Da, ima i toga. Da, ima i toga. Mada mi nismo imali mnogo takvih žena. Uvijek su one ostvarene majke u porodici i tako dalje. Ili dobro kriju. Ili dobro kriju, onako kao, evo, pobili smo. Imamo pored sebe, imamo partnera, nije problem. Se, naravno. Ja mislim da je bitno za sve, u svemu je bitna dobra organizacija. Znači, ako vi uspete, ja opet govorim naravno da imate osobu pored sebe koja će vam uvek dati vetar u leđa. Znate kako? Ako ste uspešni u svom poslu ili u bilo koje, pričamo o bilo kom polju, bez ikakvih, znači, priča da li je biznis, politika, marketing, mediji i tako dalje. Ako imate osobu koja vam daje vetar u leđa i pričamo o emotivnom partneru da je pored vas, vi možete bukvalno, vi sve barijere srušite. Znači, jednostavno, nema nikakvih problema da vam neko kaže, e, nećeš to uspeti ili da li ćeš uspeti i jedan i drugi život da staviš onako lepo u puzzle, što ja kažem. Može, da, to je bitno. Naravno i od strane porodice, jer ja uvek kažem nekako na prvom mjestu mi je porodica bitna. Ako imate podršku porodice, vi ste sve završili, bukvalno. Ali u svemu su te žene uspešne, došle dotle. Sve one imaju pratnju od 2 do 5 osoba kad dođu to večer, vidi se da imaju podršku, to su obično od partnera svojih, tako da ljudi iz raznih firmi, tako da vidi se da imaju podršku i ne bi tu došle da nemaju podršku. Dakle, ove vaše žene ipak razbijaju te predrasude da su uspešne i moćne žene na neki način, uglavnom same, nisu baš. Tako je, mi hoćemo to da prezentujemo još više i da pokažemo. Nisu same, to vam posla sam. Samom posla da budu takve žene. Kako najžena da bude sama? E pa nikako, dobro, ne, ja te vam da sugerišem. Možda da bude trenutno samo. Trenutno, ali ne, odmah ćemo to i to ćemo srediti. Pa to su ti kontakti o kojima pričamo. Zašto da ne? Sudbinski. Već je interesovanje. Mnogi pitaju ko će sve biti. Jeste, da bi se pojavili. Dobro, i to je lepo i to svakako treba na neki način istaći. Dakle, 30.11.2018. godine, u koliko sati počinjemo registracija? Da zovemo Slađe. Ne, Slađe nam je tu negde. Slađe, pozdravljamo te, tu nam je Slađa nama vetar u leđa, čuva nam leđa, 21, znači 30. novembar. Biće tu dosta lepih stvari, jedno večer za pamćenje. To je kao za doček nove godine. E, da, tako treba da se obuku svi. Skupljamo se od 20 časa. Dress code isključivo elegant. Glamur. Glamur, da, elegant glamur. Dobro. Tako je. Tako da će tu biti jako, jako lepo. Naravno, želimo da pozovemo i sve, pošto još uvek imamo za neke kategorije slobodno, neka se i dalje javljaju, evo i vaši gledalci takođe, da putem anketnih listića i nekoga još da mogu da kažu da to je ta najžena ili to je taj najmuškarac da predlože. Tu smo, znači, radimo mi to non-stop. E, nije kasno sada da nekoga prijavi? Nije kasno. Pošto nije definitivno, naravno, tu je praktično borba za tu nagradu. Tako je, to ono što smo pričali da je neki desetak dana pred, pa neko prednječi i neko bude na tom prvom mjestu. Tako da ima vremena još do kraja ovog mjeseca. Već u novembru se svode ono
sve ono poslovi ono završni. Tu negde sredinom novembra ćemo imati onako definitivno definitivnu sliku, tako je. Imate vi predah. Kad se završi ovaj 30. Kad prođe, šta se onda dešava? Pa imamo mjesec dana. Pa dobro, nije ni to malo. Dobro, pa mjesec dana onako praznici nove godine i sve ovo što ga krene, da. Pa mi već onako, ali mi to nekako i sam tim sa Slađom na čelu, mi to već u glavi imamo šta dalje radimo. Znači, bez obzira što se mi odmaramo tih mjesec, mjesec i po dana, ali mi otprilike već planiramo, u glavi već imamo, e, sad ćemo ovo ovde, ovo ovde, ovo ovde i to krećemo da realizujemo od početka februara. Već se to od početka godine i već od same te manifestacije ima, čuje se za poneku određenu osobu koja bi mogla za sljedeću godinu da se kvalifikuje i onda već tu krenu razgovori i tako posle samo realizacija, ona sama suva realizacija, slanje materijala i tako. Je li teško nadmašiti sam sebe iz godine u godinu, biti sve bolji i bolji? Znaš kako, svi nekako težimo, ja sam, moja neka priča, odnosno kada sam se ja predstavljala, ja pričam iz nekog svog primjera, ja pretpostavljam da će gledaoci najbolje tako osjetiti. Jasno. Kada sam dobijala nagradu, ja sam rekla, inspirisana pesmom Dino Merlina, na vrhu uvek ima mesta, za svakog od nas. Znači, neka se izbori se u svojoj profesiji. Ma nije bitno da li, i uvek je, meni je uvek lepo kad imam konkurenciju. Evo, iskreno ti kažem, Tamara. Jer nije dobro da si samo, da ti skažeš, ja sam sad najbolji i nema nikog pored mene i tako dalje. Uvek je dobro imati konkurenciju. Jer ta konkurencija u suštini vas podiže i daje vam zdrava konkurencija, tako je, koja će vas podići da vi postižete bolje rezultate. Ima tu dosta osoba koja nije im palo na pamet da će doći na to mesto. Tako je. Ali sami svojim radom, svojom uspešnošću, drugi su primetili i drugi su to predložili da one budu najžene ili sad najmuškarac, tako je. To je satisfakcija najveća za tu osobu. Kada se neko drugi predloži. Tako je. Ona ili on samo rade svoj posao kako treba i dođu. Na neki način možda nisu ni svesni svojih kvaliteta u potpunosti dok neko drugi ne ukaže na njih. A u suštini to je najveća satisfakcija kada te neko drugi, kada neko drugi prepozna taj tvoj rad. I to je u suštini najveći. A imamo ove godine već takvih osoba koji su se stvarno dokazali iz dana u dan, onako, u javnom poslu i ovde kod nas, a sad bit će i sa strane i tako. Da treba da izdvojite najženu i najmuškarca u Srbiji, sada, u ovom trenutku. Koga biste izabrali? Tamara, evo, prvi put da nemam odgovor, prvi put da nemam odgovor na neko pitanje. Jao, i meni bi to bilo, ja ne znam, diplomatija ovde ne pomaže. Znam, to je samo odgovor. A da imaš neko vremena da smisli odgovore. Evo, ja ću odmah da ti kažem, po meni najžena trenutno je, kao što sam i rekla, i to ćemo organizovati, je naša Slađa, da. Ona treba da primi nagradu. Dobro. Evo, rekla sam, kako da ne. Dobro, nema problema. A ove, što se muškaraca tiče, ja, ne, evo to neka Željko kaže, ajte, to je u njegovoj branši, pa neka otprilike to kaže. Pa ne znam, ja to gledam onako kroz poslovanje, kroz nešto što doprinosi svima nama. Ma nemoj to, gledaj opširno, gledaj, nemoj onako samo... Daj muškarac u svetu danas. Ko je? U svetu. Pa mislim da je lakše to reći nego ko je najmuškarac u Srbiji, najžena u Srbiji. Mnogi prozivaju Putina kao najmuškarca. Jeste, to je tačno. On bi mogao da dobije. On bi bez problema mogao da dobije najmuškarac 21. veka. I žene i muškarci ga. Mislim o njemu za narednu godinu. Da počinjemo već sa strana. Pa vidite da dolazi u Srbiju s vremena na vreme. Pa je to iskoristio priliku u svakom slučaju. To baš je ono i nešto i planira se možda novembar da on dođe. Tako, da, da. Ništa nije slučajno. Šalimo se malo, naravno. Da pomenemo i sajt, jel tako? www.najžena.in.rs i naravno sve informacije na arlinivo.com, sve informacije mogu da se dobiju i kao što sam rekla, putem društvenih mreža. Znači, ja pretpostavljam da je našim gledalcima, našim, pa da, naše televizije, našim, vašim, svi to već nađu, znači putem Facebooka, Instagrama i ostalih društvenih mreža. Dovoljno je samo ukucati najžena 21. veka i već to će se pojaviti. To će se već pojaviti. Sve društvene mreže i tako da sve je to već uhodano da ne može da promaša nikako. Ja vam zaista želim mnogo uspeha. Hvala ti, Tamara. Da ta noć prođe onako kako ste zamislili i da prođe u skladu sa energijom koju ste utrošili u čitavu ovu manifestaciju. I zaista od srca vam želim da budete
jeste najžena i najmuškarac tokom čitavog života, ne samo ove godine. Hvala ti najljepše, Tamara. Ja bih htjela da se zahvaljam, evo i Željku, i moje ime i naše slađe. Hvala najljepše vašoj televiziji što je tu, što će medijski da pokrije. I to nam je jako važno, naravno, jer ja uvek volim tu sedmu silu nekako da stavim na prvo mesto. Tako da zahvaljujem vam se puno. Mi ćemo biti ponovo dragi gosti kod tebe, Tamara, jer nam je lepa ova pozitivna energija ovde kod tebe, tako da smo uvek tu. Kaficu niste popili, to znači da je bio interesantan razgovor. I brzo je prošao, mogu ti reći. Hvala vam najlepše. Hvala najlepše, Tamara. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. A odmah nakon vesti meni će se pridružiti gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Pričamo o aktuelnoj političkoj situaciji u zemlji u nastavku emisije. Ostanite uz program naše Balkan televizije.